roz i ovaj reflektor koji nije bio malo prije. Stvaraš mi to tu nervozu osjećam već u... To ću hoći to. Ništa ne izopira. Ništa bez obrata. Ćao, čao. Ćao. Zdravo. Zdravo. Kako Zdravo. Ste? Zdravo. Izvinjavam se na ovom čekanju, tako je kako je. Evo ovako, prvo najbitnija stvar, nema fotografisanja, nema slikanja, nema objavljivanja na Instagram, Facebook, TikTok itd. Dobro. Ko je ovdje Enisin? Ko je? Dvoje. Ama vas je puno pozdravila. E, i vi nju puno. Baš sam se obradovala kad me nazvala. Eto, to je to. Ubrzo ćemo, tako da... E, ajde stvari, ajde vas dvoje sa mnom dođite, da vas upoznam sa ovim režiserom. To je... Ovi se znaju baš. On se nisi. Da, moram da vidim, znamo. Ali vi znate ovo dvoje? Odakle ću znati? Klan, ajde da onaj zovimo. I ostalo, onda svi sve. Vidim se ovo pomerio. Ekipa, ajde, idemo za mnom. Da. No? Baš mi se kaže. E, ovdje mi stanete. Da. Tu je jednu liniju. Pozdrav svima. Prvo da vam poželim dobrodošlicu ime cele ekipe. Vidjet ćete, mi smo jedan veliki tim koji okuplja ljude iz celog regiona. Tu ćemo imati razne scene, neke scene igranja, scene plesa. Da vas ne opterećujem sad sa tim, ima ih dosta. Samo malo, samo sekundica, please. Treba. Izvinjam se. Dobro, ajde, čao. Možda sam da ostane dvoje, to je to. Sam i ja zovem, pa devojka. Jes, eto samo ako možeš ono da im kažeš sve, mislim, bez ljutnje. Meni je jako žao, ali nećete moći svi da učestvujete u projektu. Moći će samo dvoje ljudi. Opet kažem, meni je jako žao, ali tako je kako je. Pa kako mislite to? Mislim, mi smo odvojili svoje vrijeme da dođemo. Razumem, ali da. Takve su sad okolnosti odjednom. Mislim, ti izaberi slobodno. A ostaćeš... Tilamija, da? Stani tamo. I ostaće... Kako se zoveš? Emin, jel? Emin. Da, Emin. Ostaćeš ti, Emin. Dobro, mislim, čuli smo malo prije da su ljudi došli po preporuci. Hoćemo mi dobiti honorare, obzirom da... Nećete dobiti honorare jer nećete učestvovati u reklami. Nikakav problem. Mislim, ja se aktivno 5 godina bavim modelingom, nikad mi se ovo u životu nije desilo. I da se takva situacija desi, naravno da se treba opravdati nečim. Pa dobro, ali makar da nam nešto platite, mislim... Da. Svoje obaveze smo... Imamo neke obaveze mi. Pa sačkaj, prijatelj, čekaj, pa ne, sačkaj, stavljaj, ne možda biti sam. Na osnovu čega su njih dvoje dobili, a mi ne možemo. Zato što se znaju kume, to ti. Bez oboje, niđe, bez. Pa što vi, niđe, šta je bez obrata? Ja sam bio na castingu isto. Pa i mi smo isto. I nisu dobili ulogu, mi dobili, čome je problem? Vi ste dobili ulogu zato što se vi znate, vidio sam tamo da priča. Ajde, kaži. Evo, ja sam kao sad dobila poziv, sad sam vas obavijestila. Žao mi je, tako je, kako je. Čekaj, što se honorara tiče, žao mi je. Makar neki honorar, dobijem, sačkaj, pa nemojte. Četi tamo, dobili ste posao. Sudjelovali ste u socijalnom eksperimentu. I suočeni ste sa nepravdom. Od početka. O, Bože! I suočeni ste sa nepravdom sa kojom se ljudi iz regije sreću svaki dan. Neki su tihi, ne reaguju, a drugi su dovoljno hrabri da dignu svoj glas. I to su ljudi koje zovemo zviždačima. A htjeli smo da osjetite dijelić njihovog iskustva, onog čime se oni susreću svaki dan, da osjetite šta znači biti u ulozi osobe koja radi u korumpiranom okruženju, ali i šta znači biti u koži osobe koja je digla svoj glas protiv nepravde. Ti si znao to? Da, ja sam. Kad su onako izabrali kandidate, ne znam, loše sam se osjećao, ne znam, bio sam ljut. Teško opisivi riječima, obzirom da sam preplavljena na različitim emocijama. Kada sam shvatio da je u pitanju nepravda, osjećao sam se malo diskriminirano i pomalo tužno. Da, osjećala sam se malo poniženo. Uvredljivo je to, osjećao sam se malo uvrijeđeno. Pa u šoku sam. Pa to kad su nas počeli napadati što se mi bunimo, to je bilo još gore, mislim. Trebamo da se pobunimo. Kada se dešavala prepirka, ja sam samo želio da odim. Pa u toku te prepirke osjećala sam se bojažljivo, hajmo tako to nazvati. Neki strah je proigrao. Kad sam počeo napadat što se bunimo, ne znam, malo oštro, ali kao budala. Zadovoljan sam svojom reakcijom. Mislim, drago mi je što sam digao glas protiv nepravde.
više bih volio da imam tu hrabrost i da se usprotivim svemu tome. Možda bi više puta rekla da nije korektno. Mislim da je meni kao individu i bilo lakše kad sam imao još nekog pored sebe. Iako jel nisam znao da je to glumac, ali svakako vjetar u leđa mi je dao i osjećao sam se da nisam sam tu i da smijem reći sve što želim da kažem.